treći krug. Naši takmičari sve bolji, sve spremniji, a sve to pod budnim okom našeg sjajnog žirija. Naravno, na čelu tog žirija predsednik premijer Saša Milošević Mare. Nepromenljivi! Dobro veče. Nisi mi to rekao do sada. Laki. Večera sa nama Dragan Kojić-Keba. Hvala lepo. Koji za svakog ugla vreba. Uvek u životu. I večeras prvi put sa nama, direktno iz Sarajeva, Enes Begović. Hvala puno. Dobro večer. Naravno, tu je i naš orkestar, maestro Aleksandar Aca Sofronijević, najbolji muzičari na Balkanu. A Saša Žika Jakšić u trećem krugu ima specijalnu podršku. Bravo, Dragana, kao da mi čitaš misli. Evo ovako, pored mene u muzičkoj podršci, znate već da ovu rundu neće biti familija i podrška, ali će biti jedna dobra muzička, pevačka podrška, bolje rečeno muzička familija. Sa posebnim zadovoljstvom ja ću predstaviti meni jako drage pevače. Da krenemo, evo, gospodin Čeda Marković, molim vas, doajen lepe narodne pesme, ali zato pored mene, vidite ovu mladu lepotu, mladi pevači, Aleksandra Bursać, molim vas, Milica Pavlović, i meni dragi Mirza Selimović, molim vas. Bravo! Mi ćemo svi zajedno, naravno i sa našim članovima žirija, večeras pružati jednu podršku našim pevačima u onom drugom delu koji se zove revijalni deo, ali tako? Tako je. E sad da ne držimo priču dalje, odmah da vidimo ko je to ko će nam prvi zapevati na ovoj mini večeras. Da vidimo. Kada je moja mama bila trudna, gledala Romeo i Juliju i jednostavno tako ime je ostalo Romeo. Pa mislim da sam bio dobar suprug. Mislim, bar sam se trudio, nisam uvijek bio dobar. Ako ćemo biti pošteni, nisam. Nisam, bilo je x puta, iza svirke znao sam sa društvom i da se zapije i popije i svašta je bilo. I u zoru se dolazilo i da sam baš bio primjeran, iskreno nisam. Ali šta nije bilo, osim one hladne noći, mislio sam samo draga, kad ću opet kući doći. Ovo je primjer kad neko svojom izvedbom, kad neko doživi pesmu lično, kad nađe način da tu emociju prebaci na one koji slušaju, e to se zove umetnost. I kad nas rasplače ovako sve. Pokušajem biti dobar čovjek prvenstveno. Pokušajem biti dobar roditelj, dobar deda. Jer sam i deda, već ne mogu da ne progovorim, djeca sam već otišla u Austriju da žive. Tako da uvijek sam takav kad pjevam isto pokušavam izaći ovako nekad emocije koje jednostavno nekad ne mogu da suzbijem. Sve dok ne budem gledao ja, jezi li, piva li, plakaću ja. Imaš posebno mesto u mom srcu. Znam, jer kažu ko dakle si, odakle mi je i suprug ili žena, tako. Tako, ima starta. Pjevat ću dok suze mene zamole, ljubit ću dok uste mi ne izgore, voljet ću dok oči se mi zatvore, zauvijek ćeš biti tu. Dobro večer. Dobro večer. Vidim, svi ste nasmijeni, lijepi, ali meni ovo ni odmor za oči baš večeras. tri muška ovdje, zašto ovo? Pa bar, evo, s lijeve strane malo mogu pogledati, a pogotovo vam od crveno gdje je ovo. Romeo, mi smo se izborili za ravnopravnost, samo da znaš. Pa ne može, vidi Romeo, ja sam u zadnje vreme postao jako sebičan. Tako da u ovom slučaju, ove dve lepe dame, ja sam privukao uz sebe. Ako ti fali inspiracija u pesmi, slobodno možeš ovako, mislim, da uputiš pogled i na ovu stranu. Ništa, gledat ću vama prema gimnazijalakama najprije. Evo, molim vas, pogledajte moje gimnazijalke koje... Ja sam bik po horoskopu, a volim crvenu boju. Pa vidi, evo, pogledajte. Slušaj, da ti kažem, lepo je što voliš crvenu boju, bitno je samo da se ne zalećeš, to je važno. Sad mi samo reci šta ćeš da pevaš večeras. Večeras sa pjesmom od Mahira Paljoša koja je negdje 75. se pojavila, Spavaj cvijete moj. Bravo. Bravo. Spavaj cvijete moj, tu baš ti srca moga, spavaj, ja ću doći noćas u tvoj san. Plavi cvijete moj, još večeras bit ćeš sama, sutra već u zoru ja se vraćam tu. Još samo jedan dan i više nikad draga, bez tebe nigdje neću poći, iz toplog doma svoj. Spavaj cvijete moj, se budiš, opet ću svakog jutra draga, da te budim ja. Alo, mladnici, imam jedno pitanje za vas. Znate ko je komponovao ovu pesmu? Ja mislim da znam. Ja znam sigurno, ali nek Milica. Da probam, Kema Montero. Bravo, bravo, bravo. Izvolite, nastavite s plesom. Ja ću doći noćas u tvoj san. Tako je, Čedo! Plavi cvijete moj, još večeras bit ćeš sama, sutra već u zoru ja se vraćam tu. Još samo jedan dan i više nikad draga, bez tebe nigdje neću poći, iz toplog doma svoj. Se budiš, opet ću svakog jutra draga, da te budim ja. Cvijete moj. Bravo, Rome! Jao. Bravo. Nas da kaže Milica. Stigla je Julija, evo Roma, Julija je došla iz odeljenja prve Beogradske gimnazije, pridružila se našem dragom Romeu. Hvala lijepo na plesu, hvala. Kaže Milica, joj, kako je prelepo. Molim jedan aplauz, još jedan za Romea. Evo, živi! Prije svega da pozdravim Romea, kojeg jako dobro poznajem. I meni je, Žiko, moram da kažem da mi je izuzetna čast i zadovoljstvo što sam večeras ovdje i prelijepo mi je. A nešto što me posebno inspiriše, to je što je upravo ovo otvorio Romeo, čovjek kojeg poznajem i tako divno pjeva, vratio nas u neka lijepa vremena. Ovo je lijek za dušu. Nema ti boljeg lijeka. Svaka čast. I drago mi je što smo se sreli ovdje. Također, hvala lijepo. Hvala lijepo. Kebo? Romeo, vidjeli ste, ja sam rekao i čuli, imaš posebno mjesto u mom srcu, ne samo zato što je moja Olja iz Mostara, već zato što sam siguran da si ti negde zadovoljan svojom karijerom do sad. Kad kažem negde, naravno, kao svaki pravi pevač očekuješ više. I siguran sam da ovaj serijal će ti staviti taj šlag, odnosno jagodi su na taj, kako se kaže, na tortu. Na tortu. Da će ti stvarno vrediti. Zavisi od torte. Da, jer ti si pečen pevač, sigurno prava zvezda i ovo će biti još onaj injection, final touch. Siguran sam i to ti želimo srca. Da, zaista, svaka čast. Bravo za injection! Yes! Da? Mr. President! A torta ja volim, oprosti Mare, ali slatko i torte obožajem. Najbolji kolači i torte su kolači od mog kuma, koki kolači, da znaš, na Vračaru ćeš ih naći, a ne moraš da ih tražiš, koki. A koki? Ja ću ti doneti sljedeći put, evo obećavam za emisiju da se svi počestite. Nemoj sljedeći put. Dogovoreno, držim za riječ. Molim aplauz za koki kolače sa Vračara. Čim si rekao sljedeći put, jasno nam je. A mene nema. Jasno nam je. Mare, moraš mi ostaviti jedan kolač. Nikakav problem, doćiš ti u studio, kod mene bit će mnogo kolača, veruj mi. Tako je, i pjesama. Kao su slatke pesme, te ovo, mislim, ono, znaš. Ako mogu samo da se obratim sada kao neko ko sedi u žiriju našem dragom Romeu, ja uživam u tvom nastupu koji je i audio i vizualna varijanta. Scena je definitivno tvoja i ja sam jako ponosan što sedimo ovde, evo već treću sezonu, upravo zbog ljudi kao što si ti koji pevaju kako pevaju i rade svoj posao kako rade. Evo Mare, sve si me dotukao, se me skroz. Bravo, bravo, živi, bravo, bravo Romeo. Hvala. Naš dragi Romeo je naveo jednu pesmu koju je želeo da otpeva u onom revijalnom delu. Pesma je predivna, jedan prelepi duet nekako s proljeća, ja se setim. Taman na vreme pesma. Starih drugova. Bravo, bravo Žiko. A ovde, da bi tu pesmu zaista doživjeli na pravi način, je i meni drag i vama naš dragi Mirza Selimović. Jedan izvrstan pevač, vrhunski pevač. Molim te Mirza, pridruži se Romeo na sceni. Evo, aplauz za jednu predivnu pesmu koju ćete čuti. Nekako s proljeća uvijek meni doluta, neka čežnja tamna, tiha mudrost davna. Spuštam ja stare kofere na perone sudbine, to je miris zrelih godina. Moji koraci baš su teški, najdraža. Nekako s proljeća ja se sjetim starih drugova, probude se u meni svi derneci pijani. Kad nosim stare cipele, one znaju moje ulice, to je boja crno ponoća. Moji koraci baš su teški, najdraža. I opet taj osjećaj samoće, kad neće nikog mene krene i hoće. I opet prako svoje pjesme bojim pijano želje za usnama tvojim. Sav sam ti odludila, nekako s proljeća. Sav sam ti odludila, nekako s proljeća. Kaže Milica, 91. godine rođena. Kada si ti rođena? 88. Ti si imala 3 godine kad je ova pesma snimljena. E pa da, ali ja znam na pamet. Nekako s proljeća sjeti mene nepravda, na pobjede poraze sve važne obzire, napravi račun praštaja, opije pusta maštaja, to je ukus lijepog kajanja, a moji kapci baš su teški najdraža. Nekako s proljeća noć mi oči otvara, nema sam da upatim, nema dana da ne izgubim, a hoću da te vodim ja, drago sunca, jugo maslina, to je dodir koji me dara. Moja duša baš ne voli najdraža. I opet taj osjećaj samoće, kad neće nikog mene krene i hoće. I opet tako svoje pjesme boji, pijano žene za usnama tvoji. Sav sam ti odudila nekako s proljeća, sav sam ti odudila, bez tebe s proljeća. Hvala puno, ja ću samo kratko da se zahvalim od sveg srca mom drago Žiki što me pozvao u jednu ovakvu emisiju sa jednim ovako divnim gospodinom i sjajnim pjevačem, sa ovim divnom publikom, žirijem i svima vama. Zaista mi je čast i zadovoljstvo veliko. I mojom Draganom, naravno. Hvala Žiko na svemu, hvala. Evo Mirza, sad moram da ti kažem, evo, kad si tako lepo zahvalio, reći ti jednu stvar. Ti si ovu scenu zaslužio 100%. I zato si Mirza ti ovde. Zato što si dobar pevač. Hvala od srca. Bravo Žiko. Evo i ja da se zahvalim Mirzi na ovako lijepom pjevanju sa mnom. Tako je divan momak, a meni je već rejting malo skočio. Čim sam sa Mirzom ovako ovdje momkom. Hvala legendarno je. Živio. Rodeo sjajno. Izvolite se svojim kolegama. Mirza, ti sa Žikom. A došao je trenutak, pre nego što vidimo našeg drugog kandidata, da vas podsjetim ko su naši prijatelji. Prijatelji Vitalisove nogel za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčeve i obnavlja popucale kapilare. Prijatelji misije Urosan Forte, preparat od semena bundeve, obogaćen cinkom i vitaminom E, koji pomaže u rešavanju problema sa uvećenom prostatom kod muškaraca. Urosan Forte, sprečite da ne bude kasno. Net TV+, televizija za sve naše ljude u dijaspori. Gledajte najtraženije kanale iz Srbije, Bosne i Hrvatske na 6 uređaja u okviru jedne pretplate, bez ugovorne obaveze, i sve to probajte potpuno besplatno. Prijatelji emisije Vitalisov Sports Cream, koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. A mi idemo dalje sa našim trećim krugom, da vidimo ko je naš sledeći kandidat. Pa ja sam jedna veoma pozitivna osoba, osjećajna vrlo, možda malo previše, vredna i uporna. Mnogo ste lepi. Ona je rekla, izvini, da je neispunjena. Ne, nije do kraja. A šta fali, zašto niste do kraja ispunjeni, šta fali vašem životu? Pevanje i samo pevanje. Pa ja reku, neki muškarac fali. Ma ima muškarac, ma ima sve, ima muškarac, ima sin, ima snajka, ima čerka, ima unuk Rada. Šta unuk? Pa imam unuka 6,5 godina. Kad krenete na vreme, ovako izgleda baka, a kad ne krenete na vreme, ovako izgleda tata, mislim. Nemam kome reći da te pozdravi, za me koju. Izgledaš kao $1.000.000, verujem. Blagodaram. Tatjana, dobroveče. Čekaj da se mazim još malo. Ne, ne, možeš Žiko, pa čekaj, možeš posle. Ajde, dobro, evo, izvolite. Ja ljubim drugog, jer tebe ne mogu. Srce mi plače, volim te sve jače. I dok mu ljubav priznajem, u duši tvoje ostajem, golube. Mi se odričemo naših komentara u korist komentara. Žike. Mene više kod Gugutka trenutno. Žiko, izvoli. Žile Gugutkin. Draga Tatjana, zaista sam uživao u ovoj interpretaciji. Do svaku reč sam osjetio vaše srce, vašu nežnu dušu i sve ono što ste želeli. Ja sam Tatjana, kako što slušnavte, Jovanovska od Kumanovo, Makedonija. E sega, ima jedna mala razlika, nemam veće 45 godini, imam 46. Bravo, da vas pitam. Čuo sam ovih dana da je $1 pao nešto na berzi, ali istina to? $1 u odnosu na... Da vam kažem pravo, nisam čuo. A kako ste vi kao $1.000.000? A ja se baš tako i ne osjećam, to Žika kaže, pitajte Žiku zašto... A Žika, sad će da vam je Žika. Ženi je malo $1.000.000. Ja sam samo jedna normalna žena koja se osjeća dobro, lepo u svojoj koži. A evo, no bravo. Tatjana, vidim ovde da pratite onaj stil kojim ste ušli u ovo takmičenje. Grupa Magazin, prelepa pesma, Ginem, je li tako? Jeste. Ginem ljubavi za tebe, ginem. Sa posvetom. Pa ima da poginemo, bre! Ako treba, izgubit ćemo na prvom mestu. Samo za ljubav i sve za ljubav. Tako je, draga Tatjana. Ajmo, orkestar! Nadam se da se slažete svi sa mnom. Ja na koljenima sam, biću tako znam, dok se bude sećala tebe pod prstima. Ja izgubila sam vid i koje je boje zid i za kojeg sanjaš ti. Ginem, za tobom ljubavi ginem, ko vojnik na noć ne straži, ko čovek koji sreću traži. Idem, samo za jedna još brinem, što priznaću si sve ja, kad ubiju me sećanja. Ginem, za tobom ljubavi ginem, ko vojnik na noć ne straži, ko čovek koji sreću traži. Evo idem i samo za jedno još brinem, što priznaću si sve ja, kad ubiju me sećanja. Ginem, ko vojnik na noć me straži, ko čovek koji sreću traži. Evo idem i samo za jedno još brinem, što priznaću si sve ja, kad ubiju me sećanja. koljenima sam, bit ću tako znam, dok se budem sećala tebe pod prstima. Ja izgubila sam vid i moje boje zid iza kojeg sanjaš ti. Ginem, za tobom ljubavi ginem, ko vojnik na noćnoj straži, ko čovek koju sreću traži. Evo idem i samo za jedno još brinem, što priznaću si sve ja kad ubiju me sećanja. Šta si rekla malo pre? Podseća me nenormalno novogodišnju predstavnicu Grčke na Eurosongu Elenu Faureru. Što priznaću si sve ja kad ubiju me sećanja. Ginem, za tobom ljubavi ginem, ko vojnik na noć nas traži, pa čovek koji sreću traži. Zajedno još brinem, što priznaću si sve ja kad ubiju me sećanja. Bravo Tatjana! Pa poginula je Tatjana, mazno, dostojanstveno i lepo, što se mene tiče. Ali ovo na kraju ono... Kako, Kebo? Ušinoša sam. Pa nemoj, kako je? Sećanja. To je neizbežno. Pa to je super, bravo. A sve mi vidimo, pa sve. Pošto je pesma o pogibiju, to je zbog toga. Tako je. Puče puška. Angie, molim te, Enese, evo, tvoj komentar, evo. Dobro večer. Dobro večer vama. Čestitam. Jako divno. Sa puno emocije, mnogo ubavo. Bravo. Vi blagodaram od srca. Blagodaram. Enese, još jedna važna stvar. Tatjana se inače nije u životu svom bavila pevanjem. Ni profesionalno, tako? Profesionalno ne. Ali mogu ja da kažem nešto? Pevala sam za sebe, da, ali sad pevam za vama. Jao, bravo, to je divno. Specially for you. Specijalno za Kebu. Da, ja samo mogu se... Zasite vas. Zasite, zasite. Ne vedelam. Žirito, publikata, orkestra, gledačite, zasite. Sita devojčina, ja. Malo se mažija. Ja ću se samo nadovezati, šta, da shvalimo, plahovito, vilovito, iskreno, sa dobrom energijom otpevano, tako da, eto, to je moj komentar. I samo se smijte, osmijeh vam divno stoji. Hvala vam puno. A ja ću da se žalim. Mene Keba uznemirava sve vreme ovde. Pa znam, ovdje je... Ali Keba nešto stalno traži ovdje. Ne, evo, reći ću sam, znači, dobro se i znamo sad. Znači, gubio je ogledalce. Nisam je prvo, vi ste ga maznuli. Ne dirajmo ogledalce, molim! Optužio je mene da sam ja, ima veze sa produkcijom. A nema veze, mislim, da. E, onda sad je, nema veze, on, čovek pamti tekstove svojih pesama. Sad će me ukopati, gotovo. Ne, ali on je sad negdje izgubio papirić sa tekstom, treba da se peva nešto. Pela sam zato tu do Kebu, pa da mu kažem, da mu šapnem šta treba da počne. Ma izvadit ćemo se, nije problem. Bravo, Tatjana! Oko teksta, pa tekst nije problem. Kebo, pošto si zaboravio tekst? Nije, naučio ga je, nego je on štreber, on je odlikaš. Gledaj sad, majke, ja sam čuveni žongler, izvolite. A ti si mazno gledao bio. Evo ti tekst. Okej. I pazi, i sad treba da budeš, znaš koji lik, i izađeš da pevaš. Bez teksta. Posle svega ovoga. Ajde, budi normalan i pevaj. A tako je valjda uvek. Molim jedan aplauz za Dragana Kojić-Kebu. Koji će se pridružiti našoj Tatjani. Kebo, mikrofon, Kebo. Čekaj da se sredim, čoveče, sedim odmah. Ajde, Kebo, ajde na binu, ajde. Lijepo izgledaš. Hvala. Stvarno lepo izgledaš. Hvala, ja ne bih rekao to za vas. I to je okej. Evo, Keba je poneo tekst. Evo, poneo si tekst. Evo, tu je Tanja, ja moram da se povučem sada. Samo da vam kažem, uvek kad sam u školi prepisivao, uvek su me uhvatili. Znači, prate me to celo život. Sve vreme, da. E, vidim, Kebo, taj tekst koji si zaboravio napisala je naša draga Mira Tinić, ali je muziku komponovao Milutin Popović Zahar. A radi se o pesmi, fenomenalno, Jedan dan života, koji su nam život stane meni, je tako, lepa Brena i Miroslav, nama dragi Miroslavić. Malo izdanje, učepno izdanje. Ajmo orkestar! Tvoj osmeh i oči tvoje prepune rose. Jedan dan života da ostane meni i njega mi dušo poklonio tebi. A kad srce stane na njemu nek piše, žalim što se nismo voleli još više. Jedan dan života da ostane meni njega mi dušo poklonio tebi. A kad srce stane da njemu ne piše, žalim što se nismo voleli još više. Bravo, Kebo! Lažu da burne provodim noći, da ljubim neke nežnije oči. Ne znaju ljudi koliko te volim, da svaku tvoju ranu prevolim. Jedan dan života da ostane meni i njega mi dušo poklonio tebi. A kad srce stane na njemu ne piše, žalim što se nismo voleli još više. Jedan dan života da ostane meni i njega mi dušo poklonio tebi. A kad srce stane na njemu ne piše, žalim što se nismo voleli još više. Bravo, Kebo! Ma nije ovaj papirić umanjio vrijednost interpretacije. Bravo, Kebo, bravo. Neka bude po vašem. Tako je. Jel bio dobar Keba? Ma nema dalje. Jel dobar bio? Keba je glas, što je jako važno, koji kad zapeva, ali zaista, nema šanse da ga pomešaš s nekim drugim. Znači, to je jedan od retkih pevača koji ima apsolutno svoj glas. Ja ga jako poštujem, na šalu na stranu. Zaista, Kebo, svaka čast. Hvala. Pošto se ne šalimo, onda izvoli na svoje mesto. Bio si sjajan. Želim ti puno sreće. Hvala puno, blagodaram. A ne, stari Kebo, poljubite se, volim te. Pa daj, da se ja pomerim, da bude lepši kadar. Pa drugarski, onako lepo, šta? Bravo, volim, bravo. A bravo, vidi, opa, idemo. Bravo, Tanja. Ma kaj ne problem. Sa svojim kolegama, izvoli, a mi idemo dalje. Da vidimo ko je naš sledeći kandidat. Ja sam dosta osjećajan čovjek, senzibilan, volim ljude, dobre ljude i volim druženje, a volim i šalu. Šta je vaše zanimanje? To nisam čuo u intervju. A ja sam geometar po profesiji. Djevojka Sokolu zulumu činila, zulum učinila, goru zapalila. U mladosti sam se bavio karateom i došao sam bio do brown pojasa, učestvovao sam na republičkim takmičenjima i dan danas volim, imam taj duh sportski da napravim recimo 50-ak sklekova Dođi mi da pojedem, da sažvaćem papir, da ga progutam. Gde ste, Rizo, do sad? Čekao sam da ti dođeš u živi i da se sastavim. Vi ste ostavili sjajan utisak prošli put. Pretpostavljam da se neki fan klub formira u međuvremenu. Pa jeste. Ljudi me sada poznaju kad odem, recimo, da platim struju. Jeste vi onaj Rizo Koljenović, rekao jesam. Svaka vam čast kako ste. I to je lijepo. Treba malo smanje. Račun. Malo smanje račun. O, dobro. Prazna zora, prazna zora, koju dragu ljubim ja. Aj, ne bi zora, ne bi zora, nikakvu sta slanula. Nikad nije kasno da čovjek, 62. mi je godina, još sam pun elana, još mogu da pjevam, bar tako mislim, pa vidjet ćemo, pokazat će vrijeme, a vrijeme je najbolji, je li tako, pokazatelj. I umiru kada ljubim. Grana od bora, pala kraj mora. Grana od bora, pala kraj mora. Ej, Marice, mlada krčmarice, donesi vina. Kebo, Rizo, dobro večer. Sevdaha, Gusinje. Plav Gusinje, koje je? Gusinje, to znači... Koljenović, jeste. Za Koljenovića moje pozdrav u Njujorku. A supruga mi je iz Papretnice Donje i Kakanj. Bakiza moja... Pa ti skroz moj, šta ćemo sad? Jeste. Tako kod nas kažu, ti skroz moj. U Ljubićima sam dolazio više puta. Eto vidiš. Kod Omera Pobrića. Vidiš kako ja to osjetim sve. Jeste. Bravo. U svakom slučaju, nešto što je mene malo uganulo je ovaj način na koji ti interpretiraš Sevda, je nešto što je baš prepoznatljivo. I ja sam počastovan što mogu da komentarišem prvi, nekako se osjećam najpozvanijim zato što ćeš kasnije pjevati upravo pjesmu koju sam ja posle Safeta Isovića otpjevao i od nje napravio veliki hit. Jeste, to je živa istina. Živa istina, to je živa istina. Međutim, što je, ja sam u tvom predstavljanju, pored izuzetno dobrog pjevanja i interpretacije, ostalo mi nešto u sjećanju, onaj karmin na obrazu tvom. Šta je ono bilo? Ono me Rada Manojlović poljubila. Ja, pa što si brisao, vala? Ne bi ja brisao, nego je... Pa nisi trebao umivat do sad. Svaka ti čas, svaka čas. Doće neka druga Rada. Šta je, neki je problem s grlom? Šta je, malo si mi prehlađen? Ne, malo, ja sam... Malo više? U treći dan u Beogradu i po hitnim, u hitnu... Ništa, ustaću ja s tobom i donijet ćemo mi to zajedno. Rizo, šta znači to treći dan u Beogradu po hitnim? Molim, meni je važno. Ja sam iz Podgorice dobio injekciju u hitnoj i onda sam krenuo. Tu je moj sin Mirza i moj veliki prijatelj Radoje Simonović. Digni ruku, Radoje. Ajmo da vas vidimo. I Mirza, ustani Mirza. Ustani slobodno, ustani kad stari. I onda su me vodili u Beogradu u hitnoj pomoći, dobio sam injekcije i kod specijaliste sam išao, ali dobio sam virus od mog unuka, vjerovatno Lekić, ali se zove moj najdraži unuk i malo... Žao mi je što ne mogu... Možeš, možeš. Koliko možeš. Žiko, nemoj da plačeš, počet ću ja plakati. Ja te molim da napraviš presedan u emisiji. A to je, s obzirom da se radi o pjesmi koju sam ja prepjevao, dozvolit ćete mi da pomognem, ja bi tražio mikrofon i nek bude to njegova izvedba. Evo, molim vas. Evo, dragi naši prijatelji. Bravo, Enese. Evo, Enži. Ovo zaista, ja ne znam koji od kameni da se okrenem. Rizo, ti koliko možeš, slobodno. Ne znam kojoj kameri da se okrenem, ali ovo zaista nije bilo planirano. Ja nisam ni znao, zaista, Rizo, da ste bolesni. Koliko može nek peva. Vrlo važna stvar. Prvo što hoću da vam čestitam na hrabrosti. Molim vas aplauz. Jer niste nazvali ni produkciju. Znači, vi ste hrabro došli pre 3 dana u Beograd. Upravo to, Žiko, on je mogao da se izvadi na ovo i da mi to nešto napravimo, neki... Reći dovaću, ali sam došao. Ideš da pjevaš, ti se zaslužio da... Pre nego što zapevaju, eto, ja ću uslišiti želju mog dragog prijatelja. Hvala puno. Enesa, i stavit ću veto kad je u pitanju Rizo, mislim da imam pravo puno na to, s obzirom na sve. Znači, ovaj deo, pevački deo će biti izuzet iz glasanja žirija. Neće, bit će najbolje. Tako je. Tako, dragi Rizo, ta bolest koja te je malo sprečila, to jest koja će večeras umanjiti učinak tvog pevanja i umanjiti snagu tvog glasa interpretacije, s jedne strane je tvoj hendikep, ali s druge strane je to u stvari doprinjelo tome da ne zbog pevanja, nego zbog te hrabrosti i zbog tog dostojanstva s kojim ste izašli na binu, ja proglašavam da je Rizo prošao direktno u sljedeći krug. A sad ćemo zajedno uživati u ovoj prelepoj pesmi. Ajmo, orkestar, izvolite. Ajmo! Oči moje kletvom bih vas kleo, što vas šetan na ruku uzeo, pa gleda se kroz stanu staru, što mi radi ko da nakuda. Gleda se kroz staru saru, šta mi radi kona na bunaru. Čedo, ti kao veliki stručnjak za ovu vrstu muzike, bolite. Ajme oceni Enesa, evo ga vidi, pazi Kebu, gle. Izvanredno, ja mogu da kažem da ovu pesmu i ja slučajno sam je snimio za svoje lično zadovoljstvo. Raskopčala suncu njedra vjela, a gleda sledi vodom iz bunara, srce moje kida iz ljeda. Trhtao sam ko list na jablanu, gledajući ikonu raskopčanu, srce vrisku pa već se okrenu, skoči mlađa u aliju njenu, srce vrisku pa već se okrenu. Šta učinih žalostna mi majka, kriv sam rekao ja u osadu, vješajte me o moju bratu, kriv sam rekao ja bravo za Kebu, bravo za Rizu, bravo za Enesa, bravo za Mirzu, bravo za Čedu, bravo momci! Ha! Pogledajte ovo! Ajmo momci, svi na svoja mesta! Ovo samo ima u emisiji. Nikad nije kasno! Bravo! Tako je! Izvolite, dođite Rizo kod mene! Ma bravo, svaka čast. Pazite ovako, s obzirom da je ovo, sad u stvari dolazi na red da članovi žirija komentarišu pevanje, je li tako? Ali s obzirom da smo imali 5 pevača... Sve smo iskomentarisali. Sve je rečeno, je li tako? Tako je. Ja se nadam da naši gledalci uživate kao što i mi uživamo, a tek ćemo da uživamo. Pazite ovo, ovo je već bilo planirano. Druga pesma koju je Rizo... da kažem, izrazio želju koju je voleo da otpeva jedan duet, je li tako? Jer večeras peva muzička familija i podrška zajedno s našim kandidatima. Bila je pesma... Što se mala uobrazi? Evo, ja se pitam, što se ti mala uobrazi? Pa recite da li sam... Od čega ti to dolazi? Ili po mami, ili po tati... Kaži, dušo, života ti. Evo, reći ću vam sada. Vidi, dušo, ti kažem jednu sad. Vidi, Enči, kako se smije, gledaj. Joj, Rizo, drž se dobro sad. Vidi. Oću. Sam si teo, izvoli sad, bori se. Sam pao, sam se ubio. Drugari nisu tu. Ali tu je Miličica. Evo, stiže mala, uobražena. Ljubičica. Drži se dobro. Ajmo, pozdrav narodno. Čekaj, Žiko, mora Rizo malo vode da uzme zato što je izabrao Miličicu. Ne može da peva bez vode. Nikako. Ja da sam na njegovom mestu i popio nešto drugo. Pa dobro, on će sad vodu. On će sad vodu, zato što smo još uvek pod zakonom RRA, pa mora vodu. Pa dobro, nisam ja mislio na alkohol. Vidi kako se meni smeje, a, mačke. Opa, a. Joj, kuku. Ajmo, aplauz jedan! Što se mala uobrazi, po kome ti to dolazi, il po mami, il po tati, kaži dušo života ti, il po mami, il po tati, kaži dušo života ti. Moj Dragane, viću fino, nit si voda, nit si vino, nit rakija, nit si moja simpatija. Nit si vino, nit rakija, nit si moja simpatija. Jeli Riza, pa propevamo mu zdravi odmah, gledaj ga. Ko ne bi propjevo, ba gledaj ga. Pa mrtav bi ustao iz groba, pogledaj. Bravo. Propeva. Po me mala gledaš tako, pogledala naopako, taj tvoj pogled vragolasti, hoće da me upropasti, taj tvoj pogled vragolasti, hoće da me upropasti. Moj Dragane lijep jesi, no ti nije mesto Jesi, mesto ti je prševito, tu biđamo komanito. Mesto ti je krševito, tu mi žavo komanito. Propjeva, propjeva. Pa čekaj se, pa jel vidite dragi naši gledalci. Propjeva Rizo. I pozdrav. Šta mi proradio? Ozdravi nam Rizo. Milice, jao Milice ko lijek. Jao Rizo vidi. Evo, upravo smo zaključili jednu stvar. Džaba sve klinike i sve te injekcije što si primao i sve te terapije. Vidi, Milica je pravi streptomicin. Vidi, koji leči sve bolesti. I jako mi je drago. Dozvoli Enđi, samo još jedno da kažem za Milicu, jako mi je drago. Znate, kad se Milica pojavila na takmičenju, ona je izašla onako na tu scenu, sjeća se Zvezde Granda, vrlo hrabro i onako malo više odvukla pažnju svojim scenskim nastupom nego svojim glasom. Međutim, evo, prošlo je, koliko Milice, koliko je godina prošlo? 6 godina od takmičenja. 6 godina od takmičenja. Milica je izrasla u jednu ozbiljnu pevačicu i fenomenalnu Milicu. Bravo! Ja nemam riječi, jednostavno sam blokiran da bilo što... Samo da vidimo da li ćete imati reči. Okrenite glavu kad tamo, kamera. Sad mi je lakše i bolje mi se. Gotovo, izleče si. I ozdravi Boga. Nema hitne, više nema hitne. Nema hitne, više ne idemo. Sad si dobio vakcinu, sljedećih 10 godina nema šansa se ne boliš. Rizo, hvala. Kaži me, doće druga rada. Izvolite, izvolite sa svojim kolegama Miličice. Hvala i tebi. Pa mi idemo dalje, u istom ritmu. Ja sam ljekar opšte prakse i nisam specijalizirala ništa. Bavim se sad trenutno nutricionizmom, pošto je muž specijalista nutricionizma i zajedno radimo, eto, liječimo hranom. Je li to beše o nutricionizam? Liječenje hranom, eto tako da kažem. Jedeš po ceo dan, a mršaviš, je li tako? U srcu mome i u mojoj duši još uvijek vlada vječita stup. Kako se osjećate sada? Uzbuđeno. Pokrenuli ste neki festival. A vi i suprug? Jesmo. 2006. godine krenula je manifestacija veče gradske pjesme. Kompanke, cigane moj, sviraj mi ti. Ja ću tebi sjevati, ti ćeš meni svirati. Sa toliko radosti ste pevali ovu pesmu i to se i čuje i vidi i mislim da ste u stvari publiku zbog toga najviše podigli na noge. Ja sam mala garaba, crna tvoja ciganka, ja sam mala garaba, crna tvoja ciganka. Dobro večer. Dobro večer. Ja sam Adna Azabagić iz Tuzle, evo već ste vidjeli. Želim da vas sve pozdravim ovako vesele, razigrane, razdragane. Sve, čitavu ovu publiku ovdje, žiri, koji su stvarno svi veseli ovdje. Dobro večer, Adna. Dobro večer. Jel da pitam ja šta će da peva? Pa ti pitaš. Ne, možemo li mi nešto pitati? Pa što ti previše pričaš. Daj mu zemlju ljubav. Izvolite. Meni je drago što imam priliku da budem ovdje na ovom mjestu dok Adna pjeva. Hvala lijepo. I da odemo svi do Tuzle te, da valja li kako se mi hranimo, recimo, valja li kako se Keba hrani, to se vidi ovdje, Keba. To ćemo... Jeste, pozadnju, uglavnom. Enese, to ćemo u Tuzli. Doću ja u Tuzli. Imam ja u Tuzli u aprilu, ima jedan veliki festival Sevdaha, na kojem ću učestvovati, evo i pozivam i tebe i pozivam sve one kada dođu. Hvala. Kada je to? Hvala. U aprilu, oko 20. april, čini mi se. Evo, bravo, pozivamo. Pozivamo sve ljude koji vole lepo muziku i sevdah da se 20. aprila pojave u Tuzli, jer tako? Naravno. To su večeri sevdaha. To će biti nešto fenomenalno. Hvala. Doći ću sigurno. I zadovoljstvo mi je, evo ja se pripremam da vas čujem, da vidim kako to izgleda. Pjesma je Još ovu noć od naše drage glumice, pjevačice, komičarke. Ona je sve. Sve u jednoj ženi, a to je Olivera Marković. Tako je. Ajmo orkestar! Noćas, dragi, ja sam s tobom srećna, ova noć je naša noć. Sutra možda ti ćeš poći, meni opet nećeš doći. Nije važno jutro što će doći, nije važan novi dan. Sad je lijepo čuti, mili, da sačuvam ovaj san. Još ovu noć, još ovu noć, nek topla ljubav drije nas. Kad svane dan, proći će dan, još ovu noć, još ovu noć, nek topla ljubav drije nas. Kad svane dan, proći će sve, nas neće biti, to je kraj. Noćas, dragi, ja sam s tobom srećna, ova noć je naša noć. Sutra možda ti ćeš poći, meni opet nećeš doći. Nije važno jutro što će doći, nije važan novi dan. Sad je lijepo čuti, mili, da sačuvam ovaj san. Još ovu noć, još ovu noć, nek topla ljubav grije nas. Kad svane dan, proći će sve, nas neće biti, to je kraj. Još ovu noć, još ovu noć, nek topla ljubav grije nas. Kad svane dan, proći će sve, nas neće biti, to je kraj. Hvala lijepo. Jo, draga Adna! Još ovu noć, a? Kad svane dan, bit će kraj. A, Kebo? Priznajem da nisam znao ovu pesmu. To ne znači da ne mogu oceniti, jel? Energija, kao i prošli put, na zavidnom nivou, lepršavo, plahovito ste sigurno to doneli i ja stvarno nemam zamjerku. Ovo je bilo jako dobro. Jako dobro. Hvala. Predsjedniče. Da budem iskren, ja ovu numeru znam. Ona je ovako poletna, deluje lagana i tako dalje, a smatram da je jako teška za pevača. Što ne može da se zaključi ovako kada slušamo i kad vi to tako lagano izvedete, što znači da ste bili izvrsni, zaista. Hvala vam puno. Puno mi znači. Bravo, bravo, bravo. Samo da kažem jednu stvar. Da li zbog toga što se ove moje devojke obukle u crno? Molim vas, malo svetla na ovo moje odjejenje. Vidim da ste bile najveseliji. I onda su, evo, pogledajte ovo srce, nikad nije kasno. I oni mi kažu, Žiko, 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 vidi nešto. Sad ja ne znam o čemu se radi. Ajmo. Čekajte, molim vas, jedan aplauz. Očigledno da je odeljenje nestrpljivo. Očekuju tu ekskurziju koju ja obećavam već 2 godine. I u ime toga sad ćemo da vidimo o čemu se ovde radi. Dušo, kako se ti zoveš? Gordana se zove. Mare zna, eto, Mare me zna. Pa vidi, kako viđenje, tako i sećanje, šta ti mi? Pa što me nazoveš, ja bi došla. Čekaj, ajmo. Čekaj ovako. Kako bi, Gordana? Čekaj, Goco, šta ste, čekaj, šta je ovo? Ovo je srce, to sam vidio. Ovo je srce, ovo ti je veliko srce, u srcu su sva ova srca. Prvo 11, znaš. Sva su potpisi. Bravo. Glede ovo, Enes, majke, ti gleda ovo. Nema dalje. Vidi. Čekaj da ti kažem, to ti je za onu nagradu što si dobio. Za sledeće nagrade koje ćeš da dobiješ... Koju nagradu? Dobio si ti tamo TV revije, znaš, nešto praviš plesa. Jeste, za najbolju emisiju, najgledaniji TV show program. Emisija Nikad nije kasno u konkurenciji žestokoji. A jesi ti rekao da ima tu udela i našeg? Tako je, moje prvo odeljenje. Ja sam ambasador ovako ove gimnazije, pa sam zato došla. Mogu ja pozovem još jedno? Ti mi se ističeš, mnogo mi... Pozovi koju hoćeš. Dođi vamo ti, dođi. Dođi vamo. Dođi mačko vamo. Čekaj, pa polako. Dođi ovamo, ti vidi. Uuu, si si. Zdravo dušo. Stani vamo s desne strane. Čekaj, vidi Enđi kako gleda, gleda Enesa, vidio. Vidi Kebu, kako se zoveš ti dušo? Ja sam završio gimnaziju. Bianca. Pa i ja sam gimnaziju završio. Odakle si ti? Iz Nikaragve. Izvini, molim te, Bianca, da ti kažem, ja sam do ovog trenutka žene iz Nikaragve drugačije zamišljam. Jel ima, Bianca, ima tvoj potpis ovde negdje? Ima. Gde? Vidi koja se oči, žile. Bianca Japanka. Bianca Japanka, vidio, iz Nikaragve. Molim jedan pozdrav za Branku Japanku iz Nikaragve. Bianca, bre. Šta pi... Aha, ima i Stanović ispod, ali nije bitno. Branka Japanka. Bravo. E, sad se vratimo na Gordanu. Tako je. Kaži. Hvalim te, Bože, zapamtio ime. Umetničko Giordana. Giordana, vidi, Bianca i Giordana. Nije Giordana, nego Giordana. Giordana, to je malo italijanski. Gordana, obrati mu se na italijansko, molim te. Come stai? Io benissimo, te? Ja 100%. Possiamo parlare quanto vuoi. To ti zagarantovano. Tako da sam rekla zagarantovno. Ja završeno sve. Nije još, kada će da počneš, kako da završiš? Ajmo dalje, vidimo šta si spremio. Ovako. Šta mi spremilo odeljenje? Slušaj ovako, on je junak ovih dana, pobednik malog ekrana, zvezda naša prekrasna, priča čista i jasna. Vođa pesme i glasa, emotivni pobednik, sve u svemu veliki TV zavodnik. E? Čak, ima još. Ima još. Lepo. A sad pići ime zemce, uvizda su čaše, da nazdravimo slavu jednoga Saše. I drugi ima, evo, Saša Milošević Mare. Ovo je za tebe, Mare, tu ćemo privatno. Posle emisije, pa bravo, evo, Mare, uvek bolje prođe nego ja. Pa što se ističeš? Čekaj, ima dalje. Saša ili Žika, ili ti naš Dika, slatko ili slano, ljubavno i strasno, sve je to naše, nikad nije kasno. Bravo, molim vas! Hvala, odeljenje! Znači... Izvoli, Žiko. Vodim vas na ekskurziju. Znači, ide Mare, ali mora povedi mi Kebu i Enesa. Povedi se, samo povedi, ne me laži. Pa de, ja je Mare s vama u autobusu, samo možda izginemo. Čuvat ćemo te, mazit ćemo te i pazit ćemo te. A mi ne bi stigli ni do Obrenovca, već bi bili gotovi. Nije važno, samo da krenemo. Ali zašto tako razmišljaš, Žika? Ma, samo da krenemo, nema veze. Mare, da ti kažem, stariji sam od tebe. S obzirom da bolje poznajem ovo odeljenje, vidi, znam šta pričam. A šta ti fali, vidi kako si se stesu. Dođite, poljubim. E, dobro. Hvala vam odeljenje. Hvala, Bianca. To prošete, Bianca, vidi ovo. Oho, idemo. Opa. Evo, vidite ovako, dragi naši gledalci. Mi se, naravno, u našoj emisiji lepo zabavljamo. Lepo se šalimo. A, kaže, ponekad Šta sam rekao sam? Ništa nisi rekao. Nisi ništa rekao, da. Sada ste. Ovo neko da gleda. Ja mi se naši... Ne, naši na... Čuj, da li ovo neko gleda? Pa čuj! Ovo niko ne gleda. Ja sam mislio se ovo ne snima, majke mi je ovo. Ne, ne, ovo je edukativna emisija, jedna Adna, izvinite, molim vas. E, ovako, a sad smo došli do jednog dela, naravno, znate već, Adna je nama otpevala ovu lepu pesmu još ovu noć, a sada imao jednu predivnu pesmu. A tu pesmu nam je upravo naš dragi Čeda izneo na slušanje i na gledanje, a pesma se zove Žal iz mladosti, ili tako? Ja bih dodao, tako je, Žal iz mladosti. Ja bih također dodao da je to spoj bosanskog sevdaha i vranjskog meraka. Bravo, Čedo. Bravo. Izvoli, Čedo. Evo, Čedo, izvoli. Moram da napomenem da ovo zaista nije namešteno. Adna je zaista izrazila želju da peva ovu pesmu, a igrom slučaja naš dragi Čeda je uvek raspoložen i uvek na usluzi da bude ovde i da uveliča ovu našu emisiju. Tako da, dragi gledaoci, sad ćete čuti jednu pesmu koja je relativno mlada, ali koja ima dušu kao da je stara 100 godina. Izvolite. Izvolite. Aleksandra, si čula ovu pesmu? Tako da ne, čula sam, jedna prelepa ljubavna pesma, kao da pravi evergreen. Gledaj Čedu, vidi ga, podmladio se. Podmladio se skroz. Tužna noć rastanka, u ruci ruža uvela, za jedan da otići ću odavde ja, a kuda idem to sam Bog zna. Kad prođe sve, kad ostave me svi, kad prođu sni i kad se ostari, svu ljubav tvoju žal iz mladosti. I kada ću u duši nositi svu ljubav tvoju, žal iz mladosti, svu ljubav tvoju, moj žal iz mladosti. Bravo, bravo. Kao da nastupaju godina. Ja sam samo čuo da je Adna ovu pesmu 2008. godine kad se pojavila, mislim, na slušanju, je li tako? Zavolela. Ja ne znam, vi bolje znate to. Divna pjesma. Prije, eto, 7 godina sam je počela pjevati. Divno, tu je, divno. Adna, izvolite, izvolite, Čedo. Treba nešto da kaže. Može, ja sam pohvalio Adnu još jednom, ali stvarno od srca hoću da pohvalim mog kolegu Čedu Markovića. Jedan veliki aplauz za ovakav vokal. Ova pesma je zaista prelepa i bilo je vredno čuti ovde u ovom duetu, da kažem, jer zaista zaslužuje i spada u red evergreena, iako je jako mlada pesma. Hvala vam puno. Izvoli, Čedo, izvoli ovde. A mi idemo dalje, da vidimo ko je sledeći. Od moje 10. godine sam već radio kao kočijaš sam radio. Nosiš naftu, bilo šta nosiš, utovariš ugar i tako. Sve sam živo radio. Samo da bi moje braći i mojim sestrama da bi imali šta da opstanemo. Gospođa Milanka, znači vi ste se udali, imali ste 14 godina. Baš tako. Koliko je imao Boža? Pa imao je 22 godine. Božo, Božo. A ti kažeš stidi. Veruj meni ljubavi, da na svetu celom ne postoji nigde princ na konju Mislim da nikad nije kasno, jer sam to, ja mislim da je tako, zato što je Šaban Baljamović jednom rekao, sve može da stari, ali grlo nikada. Rodi me, majko, još jednom, rodi me, ali sretno, srce je moje slomljeno, rodi me, majko, ponovo. Boga mi, rodio si se ti ponovo ovde na ovoj sceni, tako da... Hvala puno, gospodine Mare. Kad je došlo vreme, kući da se krene, ne daju mu žene, ne daju mu žene. Dva rođena brata! Dobro večer svima. Dobro večer, Božo. Kako si? Pa, večera sam super. I veliko mi je zadovoljstvo što sam ovdje među vama. Bravo! Žile, jel mogu da ga ja razradim malo? Ajde. Ajmo, Božo. Mesem čororom sima dujča vre, nek pomogni lenđe, nek pomogne lenđe, što su mlage. Ovo je original, bab. Čavrorale, čavrorale, morale, čavrorale. Tako, brat. Sada ti prevedem ovo, može? Kaži. Ne znam. Ja sam razumeo samo ono čabra. To znači, šta je čaroro? Ja svoj jezik i govorim. Kada je Bože izašao, izgledao je čororo, kao siromašni Rom ili cigarin, nema veze, ali u stvari kada peva je tako bogat u duši. Ja to osjećam. Jel sam dobro preveo? Pa preveli ste super, hvala vam puno za taj komentar. Da se živi zdrav. Hvala Enese. Što se tiče pevanja, za Božu nema tajne. Šta ćemo da slušamo večeras, da te ne mučimo više sa pričom? Večeras pevam Jedna lasta ne čini proleće od Šabana Šaulića. Vidi, odeljenje mi se već uzbudilo. Ovo je priprema, moram ustati, ovo ne može sjedeti se ovo slušati. Moram da kažem da je muziku napisao za ovu pesmu i otpevao pesmu, ali i napisao gospodin Šaban Šaulić, koji je ujedno i kantautor i autor sigurno više od 50% svojih pesama. U to ime, orkestar, vi draga publiko, Božo i žiri i mi svi zajedno. Ajmo da uživamo. Jedna lasta ne čini proleće. Jo, sad će da pogidemo. Ajde, pali. Jedna lasta ne čini proleće, jedna ljubav ulepša mi dane, a ljubav je nemirna ko lasta. Bože, Kale to brat, ko peva bolje? Jo, Kale je bio pobednik, ali jednaki su. Jedna lasta ne čini proleće, jedna ljubav ulepša mi dane, a ljubav je nemirna ko lasta. Sve prolazi i nestaje, sve je više uspomena, spomenari kad požute, kad i usne tužno čute, spomenari tužno čute. Jedna lasta ne čini proleće, a u srcu žena, zbog koje bi večito ostane jedna bolna suza sakrivena. Sve prolazi i nestaje, mašini i prodaću. Ajmo živi. Jedna baš onako lagana pesma. Bravo, nije ni zahtjevna uopšte. Ovo je povratak u mladost, ova pjesma te vratila u mladost. Ti si to maestralno odradio, ja mislim da si ti podmladio ovu pjesmu. Hvala, hvala. Svaka čast. Kebom. Ja hoću reći stvarno i što se tiče Kaleta i Bože, dugi niz godina ih poznajem, čini mi se u Beču, jel tako? Baš tako jeste. Jeste i bez ove noći znam sigurno da je Pečen opasan pevač za ovo, pogotovo ovaj stil koji peva, što je, znači, Šaban stil. Svaka čast, Šabane. Šaban style. Mare, izvolim. Malo pre smo se našalili, da nije čudo što dva gale babela kad popiju malo više naručuju pesmu Jedna lasta. Zaista kad imaš ovakvog pevača ispred sebe i ovakvu pesmu i ovakav orkestar, to je čista uživancija. Ti, Božo, mnogo lepo pevaš. Eto, to je moj zaključak. Hvala vam, gospodine Mare. Hvala vam od srca. Bravo, Božo! Došli smo, Žiko, do onog revijalnog dela, jel' tako? Tako je, ali pre nego što uđemo u revijalni deo, moram, pošto je Kale Dijemant, u stvari Bože je stariji brat od našeg dragog Kaleta, koji je bio jedan od pobednika, da kažem pobednik glasovima žirija u prvoj sezoni. I evo naš dragi Kale je doživeo svoj prvi album Prvenac, na kome ima 10 pesama, a album se zove Nikad nije kasno. I to je fenomenalna stvar koja se dešava ovde. Moram da kažem, mene često pitaju ljudi, ej Žiko, šta se dešava s tim ljudima ono posle takmičenja? Niko ovde ko je došao ne očekuje sad da postane neki novi Šaban Šaulić ili Zdravko Čolić. Ovi ljudi su došli da ispune svoj neki nedosanjani san. Nešto što su sanjali čitav život, ali tako Bože? Baš tako jeste. Ali je činjenica da nakon takmičenja, da li je neko prošao 1, 2, 3 ili došao do finala, svejedno, njihov život dobije jedan drugi kvalitet i svi, čak i oni koji se bave muzikom, oni na neki način imaju bolju poziciju u tom poslu, da li je to veći broj nastupa ili možda, da kažem, skuplji nastupi, ali u svakom slučaju svi naši kandidati koji su se pojavili ovde, najvažnije stvari su ostvarili taj san koji su sanjali dugi niz godina. U to ime mislim da je, Božo, ovo ostvarenje tvog sna. Baš pa jeste, baš tako, da. Pogotovo što je tvoj mlađi brat bio pobednik. Još jednom pozdravljamo Kaleta Dijemanta, a ja ću sad prozvati mog dragog prijatelja Enesa Begovića. Jes me krenulo. Enzi moj, večeras je tvoja noć. A u pitanju je vrlo, vrlo zahtevna pesma. A pesma se zove Zadnju suzu isplakaću. Stevan Simijunović tekst, a muziku je radio naš dragi kompozitor, prijatelj Zoki Starčević. Ajmo orkestar! Ajmo! Zadnju suzu isplakaću, znam za tobom bogovaću, šta mi uradi, šta mi uradi, polovit ću i gitaru i prokleti majku staru što nas zavadi. To nas zavadi u postelju, bolan veću, bolan veću i umreću. U postelju, bolan veću, i umreću. Peva Boža, ali peva Jeres. Svaka čast, nema šta. Sva sam se naježila, ali bukvalno. Ustavnice pogađaju. Znaš Jeres, znaš kako peva? Kako da ne, naravno. Da, ubicam. Zadnju paru potrošit ću, potrošit ću i popit ću srce rodemo, srce rodemo. Zapalit ću sve gradove i prokletite svatove što ja nisam tvoj, više nisam tvoj. U Bosnu volan leću i umreću. Ja imam želju. Evo, znala sam. Još jedan zadnji refren, a oči čujem. Enesa, molim te. U postelju pola leću, pola leću i umreću, pola leću i umreću. Uvjerio sam se, stvarno ste vi najbolji orkestar. Ali moram da kažem, Enđi, zašto sam ovo uradio? Ja i Enđi se znamo još iz 89. 90. 91. 92. godine i tako tih svih godina smo se družili i toliko mi je drago što je večeras moj gost u emisiji i toliko smo zajedničkih nastupa imali tada u to vreme, tako da sam poželao... Ljudi, trebali bi nam stvarno jedna emisija da ispričamo sve anegdote koje smo doživjeli nas dvojica zajedno. I nisam mogao da odolim. Teo sam još jednom, ako samo se podsjetim na taj zvonki glas. Bravo, Enese, izvoli ti na svoje mesto. Božo, ti sa svojim kolegama. A mi idemo dalje, da vidimo ko je naš sledeći kandidat. U jednoj firmi u Loznici gde sam radio, stric je bio direktor. I onda znate već kako to ide. Ljudi pričaju, a tvoj stric je zaposlio njega, zaposlio je nju, ne znam, gro ljudi tamo. I onda u to vreme je bila serija Dinastija na televiziji. I moj majstor, koji je meni bio mentor, počeo da me zove tako Dinastija, Diki, Dinastija, Dinastija, Dinastija Pantića i to je tako ostao nadimak Dinastija. Pevanjem se bavite profesionalno ponovo, ali tako? Pa krenuo sam pre možda nekih 5-6 meseci otprilike. 8 godina je pauza bila iz određenih razloga zbog posla koji radim. Međutim, kada se pojavila emisija, zahvaljujući gospodinu Žiki, svaka mu čast na tome, da animira ovaj narod i da nam da volje, ja sam se odlučio da krenem ponovo u muzičke vode. Polomiću čaše od kristala, počupaću pokore od lala, otkinuću još dve žice, još dve strune, ostavit ću violinu, neka trune. Ja sam već sad čuo da se priča o vašem prvom nastupu. Pa priča se. Sloba, Dinastija, tako? Tako je. Sad je Sloba, nikad nije kasno. Sloba, nikad nije kasno, Dinastija. Tako je. Dragi naši... Srednje ime, nikad nije kasno. Gledate Žikinu Dinastiju, nikad nije kasno. Pusti me da je vidim, reći ću čoveku to. Sve što volim na ovom svetu, sad je u tomu tvoj. Što se tiče motiva ili nekog mog očekivanja ovde, ja bih zadovoljan, zaista bih bio zadovoljan. I da budem u prvom krugu. Uspomena da mi ostane i za moje unuke, i za moju decu, a i za mene normalno. Kad ljubav jednom prođe, suze najave kraj. baš neće, povratka nema za nas. Hvala vam. Dobro večer, dragi prijatelji. Dobro večer, Slobo. Dobro večer. Evo, zadovoljstvo mi je što mogu sebi da dozvolim da komentarišem ono što ti radiš. Gledam jednu pjesmu koju sam ja davno pjevao po nastupima. Ja vas zamolio da odmah pređemo na djelo, je li tako? Može, može. Pjevat ćete, šta ćete pjevati ovo? Bila mi je jedna topla zima. Tako je, tako je. Jaaa, jaaa. To je bio uzdah plavih žena. Idemo vanjte. Ajmo. Hvala vam. Plamen plavi, u mom oku noge bose. Da li se sjećaš, druže stari, one žene mlade kose? Da li se sjećaš, druže stari, one žene mlade kose? Bila mi je jedna topla zima, sve što srce ima. Bila mi je, ali više nije. Prijatelju, stari, pozdrav mi je. A, Mirza, kakva pesma, majstor, a? Jedna od meni najdražih pjesama. Seo Pitić. Seo Pitić. Tako je, 1980. Snijeg pada ove noći, u tugu se zima svila. Sjeća me na plavu ženu, što je nekad moja bila. Sjeća me na plavu ženu, što je nekad moja bila. Nikad ne zaboravljena, topla zima, plava žena, nikad ne zaboravljena. Bila mi je jedna topla zima, bila mi je sve što srce ima. Bila mi je, ali više stari pozdravije. Bila mi je jedna topla zima, bila mi je sve što srce ima. Bila mi je, ali više nije. Prijatelju, stari pozdravije. Prijatelju, pozdravije, nemoj Žiko, pozdravije. Hvala! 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 Bravo! Slobo, hvala ti puno, evo, ja ću, prenijeću, vjerovatno ovo Seo će i gledat sigurno i bit će mu drago. Seo Pitić, ja vas molim jedan aplauz za Seo Pitića. I hvala Slobo za ovo što si me podsjetio na ovu i pošto si nas podsjetio na ovu prelijepu pjesmu. Hvala. Hvala i vama. Dobro, može malo mi iz Loznice sad. Lokalni nivo, izvolite. Slobodane, ja sam veoma zadovoljan kako si ti ovo večeras otpeo i još neke pesme koje sam čuo od Miroslava i drago mi je da si iz Loznice i ovo nije samo po toj liniji. Sigurno dobro pevaš i sigurno nije kasno za tebe da ostaviš nekakav pečat za tvoju karijeru. Kao što sam naslov kaže, emisije samo napred. Bravo, a da vam kažem, imao sam i od koga da naučim. Bravo, Kebo. Da bi dokazao parlamentarnost uopšte, postojanje parlamentarnosti u ovoj emisiji, ja ću evo ovako uraditi. Umesto moje ocene, ja ću samo pitati evo i plave i crne žene iz odeljenja ženske gimnazije, našeg 1.11. Kako nam je pevao Sloba večeras, ako možete u glas ili već? Mislim da je to presudno, znaš. Bravo. Vidjet ćemo da li će biti presudno, ali sad je došao trenutak kada će Sloba zapevati s nekim, je li tako, Žiko? A taj će trenutak malo da sačeka. Pošto je meni palo nešto na pamet, a čuo sam ovde kroz razgovor. I znam, čuo sam od mojih dragih pevača, znam i od Kebe, imamo mnogo nekih stvari da se pohvalim. Milica Pavlović, ajmo, pohvala broj 1. Neka nagrada je bila skoro, ajmo, brzo. Kratko. Tako je, pre otprilike par nedelja, Oskar popularnosti u Banja Luci, 2 Oskara za mene, za album godine i pevačicu godine. Bravo, Mirza. Isto mi je drago. Idemo dalje. Mirza. Isto također 2 nagrade u Banja Luci, jedna za pop pjevača godine, a druga za duet godine i Severnom Salaku. Evo, ajmo sada pređemo na Kebu. Kebo, ja ću samo da kažem puče puška. Jeste, puče puška. Kako ide? Puče puška. Puče puška u daljini, ne verujem šta to vidim, biseri konji beli, moju dragu drugi ženi. Bravo, bravo. To je u našim krajevima običaj gde kad na svadbama onda izađe, je li to starojko, ko puca, Mare? Pa ko najbolje gađa. Ne, ko je palio. Hvala što ste se setio, pesma je veoma sveža, inače sam na Košutnjaku snimao spot, tako da sam taj pogled... A gde ste pucali? Pucali prema Topčideru, prema Kalemegdanu. Dobro. Jedan divan spot, tako da na mom oficijalnom kanalu možete to pogledati. Hvala Bogu si konačno snimio pesmu, mislim, toliko si se lenio. Na mom oficijalnom kanalu možete pogledati taj spot i naravno na Grand televiziji. Puče puška u daljini, Dragan Kojić-Keba, znači nije nikako zlo, nego u pitanju jedna svadba, to što ti je mlada pobegla, šta radimo. Evo, biće druga. Enese, ajde pohvali si ti nešto. Hoću puno ili malo? Ajde puno. Puno, evo, to znači, sad ću da se ne straže. Nedavno je održan i Oskar popularnosti u Tuzli, gdje sam ja dobio priznanje za pjevača decenije u Bosni i Hercegovini. Bravo! Zatim nešto što mi je podjednako važno, naravno, svako priznanje je bitno i pjesma koju sam izdao za Grand produkciju, to je Usne od meda. Usne od meda, a ljubit se zna, srce od leda, a volim je ja. E pa to je lepše nego puče puška. U njenim očima 1000 boja, ljubav moja. Bravo, tebe Keba ostavila devojka, a Enes pametan, Juri usne od meda, vidiš? On je bio mladoženje u stvari. Dobro, idemo dalje. Idemo, je li to NGC? Dovoljno. On je mladoženje bio. Pošto ću ponovo dolaziti u emisiju drugi put. To je druga priča. Čekaj, imamo sad stop, evo ga NG. Ovo nije NG, nego Sofron, ajde. Prvo da pohvalim ja, da se emisija pohvali, da je emisija na tom Oskaru popularnosti u Tuzli dobila nagradu emisija decenije, nikad nije kasno i moram jedan aplauz za to. Kada smo mi imali... Iako smo trogodišnjaci, još smo mali. Ali ste veliki. Ostavili smo dobar utisak i da kažem da je orkestar dobio nagradu kao orkestar decenije. Hvala puno organizatorima. Bravo! Trudit ćemo se da u narednoj deceniji isto tako trajemo i budemo još bolji. Hvala puno svima. Bravo. Mare! Ajmo, hvalimo se, ajde. Pravo ti kažem, ja sam skinuo jedno 4 kilograma. Molim aplauz! Čedo! Idemo dalje, rubrika... Ja se neću ničim pohvaliti, samo da pozovem ovu celu ekipu na Vranjansko Veče koje će biti puno derta, meraka, igre, pesama, čočeka. Evo ide ekskurzija. 31. marta u Centralnom klubu Vojske Srbije. Bravo! Ja vozim autobus. Bravo, pozivamo sve na to lepo Vranjansko Veče. Evo i Dragana hoće da se pohvali. Žiko, molim. Kebo, ja vozim autobus. Dogovoreno. A ja i Mare igramo masne pote sa odljenje. Ne igram masne pote, rekao sam. Ništa što je masno ne radim, čovječe. Dragana, pohvali si ti, ajde. Da se ja pohvalim? Pohvali se, šta ima veze? Pa evo ovako, pa mogu lično da se pohvalim, zato što je to stvarno vezano za mene i za moj život, to je da mi deca nakon prvog semestra imaju prosek 9.3, 9.5. Molim lepo, to je najbolje, bravo. Eto! To su moje nagrade. Aleksandra, pohvali se, imamo novu pesmu. Pa imam, da. Rekla bih da je jedna od mojih najboljih pesama, ovaj duet što sam snimila sa Vanjom, iako sam srećna zbog toga. Kako je tekst? Ponekad poludim, ne znam što, svaka ljubav boli pomalo, da se i ko tako dobro zna, ko ti i ja. Hvala lepo, hvala. Ponovo poludim, a ne znam što. Ne znam, i meni se to dešava povremeno. Ti si počeo lično, doživljavaš sve pesme. Pa šta ću? Ali ovu ću pesmu doživjeti ponovo lično. A ovu pesmu će naša draga Aleksandra otpevati sa našim dragim prijateljem Slobodanom Pantićem, dinastijom. Sad će da budeš Kristel, ajde tamo, ajde Kristel tamo. I pazite sad ovo, još jedna koincidencija. Ovo je pesma U snu ljubim, med na usta, ej ljubavi moja pusta. Kako je dobra pjesma. Ajde, orkestar, sviraj! Sam noćas jedno crno oko, leteo sam u snovima visoko, visoko. Sanjala sam noćas jedno crno oko, letela sam u snovima visoko, visoko. U snu ljubim, med na usta, plakalo je jutros jedno crno oko, tonuo sam u ponore duboko, duboko. Plakalo je jutros jedno crno oko, tonula sam u ponore duboko, duboko. U snu ljubim, med na usta, željo pusta, u snu ljubim, med na usta, nek ljubavi, željo pusta, nek ljubavi, željo pusta. Čekaj, Čekaj, Dragana, vidim Keba, gotovo. Ima da poleti kao raketa. Ajde sad, Keba. Usnu ljubim. Ajmo. Usnu ljubim, nebna usta, me ljubavi, željom usta. Usnu ljubim, nebna usta, me ljubavi, željom usta. Me ljubavi, željom usta. Žile, molim te. Samo da pitam žiri, da li sam bio u pravu za Aleksandru? Aj mi sad, kažete. Mene se molite, reci mi. Apsolutno, apsolutno. Slušao sam ja nju, međutim u ovakvom izdanju još je nisam, svaka čast. Hvala vam puno. Ovo je vrhunski. Naš biser. Ja ću opet da se pohvalim, odnosno da pohvalim Aleksandru. Tako se me prijatno iznenadila. Slobo, svaka čast, super si otpeo. Ali Kristal je Kristal. Prvi put se čujem u izvedbi ove pesme, ne zato što je moja pesma, mislim zato što sam ja pevao, nego tako se predivno to otpevala da desetka čista. A kad kažem desetka, a to je desetka i za orkestar, bend, kako god hoćete. Orkestar. Svirali su na mom koncertu u Loznici na stadionu, a sviraće i u Sava centru ove godine na mom solističkom koncertu. Eto. Tako je, žive. Bravo. Meni Aleksandra uopšte nije iznenađenje, ona je jedna od mojih, da kažemo, iz mlađe generacije omiljenih pevačica, ali to je zaista. Hvala puno, Mare, hvala stvarno na komplimentima i ja bih iskoristila priliku da se zahvalim, naravno, meni jako dragoj osobi, to je Žika. Samo da ne plačemo ja i on, pošto smo jako emotivni. Što mi je pružio priliku da se pojavim na ovako divnoj sceni i ovako gledanoj emisiji. Hvala puno i za ovako divnog i talentovnog pevača. I daje si skromna i ja to jako cenim kod tebe, ali zaista, s obzirom na tvoje vokalne sposobnosti, kako lepo izgledaš, zaista zaslužiš i ovu scenu i svoje mesto na estradi i bit ćeš ti tu sa nama još dugo. Želim ti puno uspeha. Bravo, izvoli Aleksandra. Slobo, vi se pridružite svojim kolegama. Dragi moji gledaoci, ovo su bili svi kandidati u ovoj, boga mi, teškoj večeri i vrlo neizvesno. I mi ćemo sada da uživamo u podsjetniku, da vidimo i čujemo šta su i kako pevali. A žiri će da odlučuje. Još samo jedan dan i više nikad. Draga, bez tebe nigdje neću poći. Gine, gine, za tobom ljubav gine, ko vojnik na noć sve straži, pa čovjek koju sreću traži. Evo ide, ide. Oči moje kletvom bih vas kleo, što vaš ljetak na ruku uzeo. Još ovu noć, još ovu noć, nekopla ljubav grije nas. Kad svane dan, proći će sve, nas neće biti, to je kraj. Sve prolazi i nestaje, sve je više spomena, spomenari kad požute. Bila mi je jedna topla zima, bila mi je sve što srce ima. veče i teško veče. Sigurna sam da žiriju nije bilo lako, ali pre nego što žiri saopšti svoju odluku, ja ću vas podsjetiti da je Rizo Koljenović, zahvaljujući vetu koji ima autor ove emisije Nikad nije kasno, Žika Jakšić, prošao direktno dalje. Rizo, pravo tamo kod Žike. A da čujem sada odluku žirija. Rizo. Ok, moje drage kolege su odlučile da ja budem taj neki, po znacima navoda, strašni sud. Šalimo se, kakav sud. Svi ste divno pevali i svi zaslužujete da prođete što se nas tiče, ali sam siguran, jedan kratak uvod, da će publika prepoznati večeras koga će odabrati. Ništa nemam protiv, odnosno nemamo protiv Rize koji se kvalifikovao zasluženo, i odlučili smo zajedno da u sledeći krug ide Romeo. Romeo Nikolić! Bravo, Romeo! Čestitam, izvolite! I... Kao što će publika odlučiti i svi gledalci putem interneta, je li, neta? Tako je. Odlučit će ko će biti četvrti koji će proći. A mi smo večeras za drugog takmičara se odlučili da to bude Makedonija, Tatjana. Tatjana! Hvala žiri, znam da je bilo teško, bit će sada teško i publici. Publika treba da uzme telefone u ruke i ukoliko želi da glasa za Adnu Azabagić, broj 1, za Božidara Radosavljevića, broj 2 i za Slobodana Pantića, broj 3. Draga publiko, glasajte, a ja ću vas, poštovani gledaoci, podsjetiti ko su naši prijatelji. Prijatelji Vitalisove Nogel za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčeve i obnavlja popucale kapilare. Prijatelji misije Urosan Forte, preparat od semena bundeve, obogaćen cinkom i vitaminom E, koji pomaže u rešavanju problema sa uvećanom prostatom kod muškaraca. Urosan Forte sprečite da ne bude kasno. Net TV+, televizija za sve naše ljude u dijaspori. Gledajte najtraženije kanale iz Srbije, Bosne i Hrvatske na 6 uređaja u okviru jedne pretplate, bez ugovorne obaveze, i sve to probajte potpuno besplatno. Prijatelji emisije Vitalisov Sports Cream, koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Moji prijatelji večeras, modna kuća Balašević i klinika za estetsku medicinu, čuvene doktorke Jane. A javljaju mi i da je publika odlučila ko ide direktno u četvrti krug. Gledamo kako je glasala. I gledate kako je publika glasala. Odlučila je da, kao što vidite, Božidar Radosavljević ide dalje. Čestitam, poštovani gledaoci, pravo na online glasanje, na našu stranicu Nikad nije kasno. Glasate između Adne Azabagić i Slobodana Pantića. Mi se vidimo za 7 dana. Laku noć! Nikad nije kasno da se ljubi strasno. Aha, da li srce bije, u tebi se krije, preli ljubavi žar. Nikad nije kasno da se ljubi strasno. Aha, srce koje bije.